U ovom izveštenom periodu javnom komunalnom preduzeću Komunalac iz call centra prosleđeno je ukupno 10 zahteva, što je u odnosu na prethodni period manje za 23%. Radnici tog preduzeća su u poslednjih 15 dana iz domaćinstava sa područja opštine Inđija, ali i privrede, odneli 745 tona smeća. Takođe, prikupljeno je 226 tona PET ambalaže i 224 tona hartije. Najviše posla Komunalac ima oko ozelenjivanja površina u gradu. Tako su radnici tog preduzeća bili angažovani na uređenju zelenih površina u rekonstruisanom delu školske ulice, gde će prema najavama direktora Komunalca Slavka Povače biti posađeno 200 sadnica. Ozelenjavanje površina rađeno je u trećem delu ulice Vojvode Stepe kao i u industrijskim zonama. Radnici Komunalca su takođe bili angažovani na košenju putnog pojasa na putu R109 prema Novim Karlovcima. Kako je prilikom dvonedeljnog izveštaja rekao direktor Slavko Povača, u ovom izveštenom periodu primetan je povećan broj pasa lutalica, što je bilo i očekivano, jer u ovom periodu vikendice ostaju prazne, a vlasnici životinje ostavljaju same. Posle je Komunalca na dnevnom redu sastanka analize funkcionisanja sistema 48, bio je dvonedeljni izveštaj javnog preduzeća Ingas. Ukupan broj zahteva građana koji je iz call centra prosleđen lokalnom distributeru prirodnog gasa je 7. U odnosu na prethodni izveštajni period, broj zahteva se smanjio za 30%. Žalbe koje su građani Inđije uputili javnom preduzeću Ingasu se u većini slučajeva odnosile na novu cenu gasa, ali i na kvalitet. Naime, većini korisnika usluga lokalnog distributera prirodnog gasa nije jasan tarifni sistem naplate, kao i to da je primetan veći broj potrošenih kubika, a da prostorije nisu adekvatno zagrejane. Nadležni u tom preduzeću kažu da je za cenu odgovorna Agencija za energetiku, odnosno Vlada Republike Srbije. Također, na sastanku se moglo čuti da se jedina laboratorija za proveru kvaliteta prirodnog gasa nalazi u javnom preduzeću Srbija Gas, te da distributeri rezultate analize dobijaju upravo od jedinog snabdevača u zemlji. Kako se prilikom dvonedeljnog izveštaja Ingasa između ostalog moglo čuti, razlog za slabiji kvalitet je velika količina domaćeg prirodnog gasa koji dobijaju lokalni distributeri u Srbiji. Zamenik predsednika opštine Inđija Siniša Filipović je tom prilikom rekao da direktor Ingasa Dobrivoje Suđum putem medija u direktnom obraćanju građanima objasni sve nedoumice. U ovom izveštenom periodu radnici lokalnog distributera prirodnog gasa su pregledali 620 tehničkih instalacija. Kad je reč o naplati duga za utrošen gas, on iznosi 141 milion dinara i 408 potrošača je tuženo zbog neizmirivanja svojih obaveza. Posle Komunalca i Ingasa, na dnevnom redu bio je dvonedeljni izveštaj opštinske uprave. Ukupan broj zahteva građana upućenih upravi je 22. Od tog broja 10 zahteva se odnosio na komunalnu inspekciju. Načelnica odeljenja za inspekcijske poslove Zorica Rakar je prilikom dvonedeljnog izveštaja rekla da su inspektori tog odeljenja i u ovom izveštenom periodu kontrolisali rad ugostiteljskih objekata i da tom prilikom nije zabeleženo nepoštovanje opštinske odluke o radnom vremenu. Inspektori tog odeljenja su proteklih 15 dana kontrolisali i prodaju robe van pijačnog prostora kao i prodavce pirotehničkih sredstava, odnosno petardi. Nakon što je saslušao dvonedeljne izveštaje, zamenik predsednika opštine Inđija Siniša Filipović doneo je obavezujući zaključke po kojima će se raditi u narednom periodu.